Zdravo, ja sam Nevena Poznanović, imam 25 godina, moj tip kože je problematična, zapravo kombinovana, ali više vuče kao problematična. Ćao, ja sam Isidora, imam 29 godina i moj tip kože je normalan. Ja sam Jovana, imam 30 godina i masnu kožu. Primećujem po borama, smejalicama i mršteticama. Zašto se meni ovo dešava? Zar genetika ne radi? Mislim, treba početi što pre i da sam je malo zakasnila. S obzirom na pritisak na društvenim mrežama vezano za to večno ostati mlad, mislim da samo treba živjeti najviše svojim plućima svaki dan. Hidriranost i ujednačen ten. Da ne mogu da se mešaju vitamice i hialuronska kiselina i korišćenjem samog seruma sam se razuverila. Da se SPF koristi samo leti kad je sunčano. Nasmejana, srećna i blistava. Da, jer su mi se smanjile bore smejalice. 5+, prelepi miris i tekstura, sve pohvale. Blistava koža, ujednačen ten, manje sitne linije. Draga moja, moraš da ga probaš savršenje. Da sačuvam dete u sebi, pa čak i fizički.